odziv građana Užice je za sad fenomenalno, ovaj drugi, treći dan u stvari kako smo počeli da radimo. Mi smo pored ovog ovde punkta u Crvenom krstu, priključila nam se mesne zajednice, njih 6, otvorili su svoje punktove, neke danas, neke će otvoriti sutra. Akcija će trajati do daljnjeg. Mi smo otprilike juče skupili negde blizu, vrednost robe negde preko 700.000 dinara. Deo pomoći, kao što znate, uputili smo u Bajinu Baštu i danas evo pakujemo robu za Krupanj i za Ljig. Odziv građana je dobar i ja bih zamolio građane koji budu sutra i u budućim danima donositi ovde pomoć, da donose, znači, ono što mediji objavljuju, a to je konzervirana hrana, higijena, jastuke, ćebad, posteljine i da jednostavno polom garderobu nećemo primati.